больно. Встань ту. Dobar pas, ljubav mi. Ti si dobra beba. Aj malo Luce. Ajde. Aj Luca. Luca beba. Ma Luca beba. Ajde. Ajde. Ma com'è lepo, maichino. Com'è, ma stai bello. Ma zdravo, ma cos'è tu cupo? Ma zdravo, passa. Ma zdravo, hajde, utani. Ej, ma zdravo, pasa. Dio, staj ovdje, ma stati je tu, ma zdravo. Zdravo, sreco, stati se ovo dobit. Ma kakva je ovo hrana? Ma šta? Ko to Luca?
Макото Лута, браво! Ма браво, Дамиен! Ма браво! Ма браво, любови! Ма браво! Ма браво, срецо! Уй-уй-уй, сто је добро! Ма сто је добро ту! Ма сто је добро! Уй-уй-уй! Уй-уй-уй! Браво! Браво! Ма браво, браво, бибо! Ма браво! Рута, лута! Уй, сто је добро ту неста! Уй, сто је ту неста добро! Не да ма... Хајде, једи! Ма, хајде, једи! Шта си ту добио? Да си ту добио, хајде! Ма браво! Сад ћемо ми мицу! Хајде! Ма браво, браво! Ево мицу, ево мицу! Ма браво! Ево ка? Полако, полако, полако! Ух! Уй, сто је ту неста добро! Ух, ух! Ма браво! Ма браво! Ма браво, то је нешто добро. Ма браво, ма браво. Уј, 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 волимо и макароне. Ма волимо и макароне. Ма волимо и макароне. Где пупа, кто дизе ноги, ма кто дизе ноги, ма кто дизе ноги. Эй, ма ей, ма ей, хайде, ма хайде, сейчас это само би спаву, само би спаву. Устани, устани, утани, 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 майки, утани, майки, утани, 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 майки, утани, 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 Samo bi spavo. Evo sreća. Gdje si ti? Gdje si moj? Izvolite. Daj tu. Usta je dobro, nesta. Staj dobro, staj dobro. Ma staj dobro, staj dobro. Staj dobro. Ko se tu popravio? Ma ko se tu popravio? Ma ko se poplavio? Ko se poplavio, ha? Lopove, ma ti ti lopove, jedan, ma ti ti lopo. Gdje? Oj, oj, ja samo masim repom. Ja trebao. Izvoli, izvoli. Hajde. Isto je dobro. Isto je dobro. Isto je dobro, dobro. Ruce, ruce. Ruce, ruce. Staj tu dobro tako. Ma staj tu tako dobro. Bolan, hajde, Damien, hajde ljubavi, gdje je moj lijep, gdje je moj lijep, gdje je moj lijep, ma hajde utani, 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 ej, hajde, doci, hajmo Damien, doci maki, hajmo, hajmo, bravo, ma bravo, hajde, hajde, hajmo gore, hajde, hajde, doci bim, Hajde.
дети, Воля, дети. Мастай, Люба. Мастай.